priroda, porodica, zdrav život, higijena, privatan biznis, slobodno vreme, istorija, preci, poreklo. I onda, brate, napravim da im bude lepo kući. Yes. Pazi sledeći korak što sam provalio. Razumeš? To znaš kad ti promovi, radio sam za podcast, za Dijalog podcast sam radio reportažu gde ja živim. Pošto ljudi se interesuju za moj privatan život. Evo, brate, da vidite gde ja živim, od podruma da vidite šupu, da vidite sve, soba. Kaže, ovo što si pričao za vodu, pošto je problem sa vodom kod mene u selu, kaže, imam ja bušim bunare, ovo ono. Eko, hoću da ja iskopam vodu, pošto cela Srbija leži na toploj vodi. Da ja iskopam toplu vodu, pa napravim ja kod mene banju. Ovdje imamo kintu, bato, iskopam na 400 metara, nabodim toplu vodu, napravim banju, iskopam bazena, sedem, vato, i onda pozovem, muđo, sale. I onda mi, brate, uživam. Zavisiš Ja napriš da ti bude raj na zemlji.